Na dobrim temeljima koje je za godinu dana postavilo Udruženje građana Pazovački pokret, a sa akcentom na rešavanje problema građana nastavit će se rad ovog udruženja, rekao je Aleksandar Bako, novo izabrani predsednik Pazovačkog pokreta. Mislim da ćemo krenuti tim putem da se više, da tako kažem, spustimo među ljude, da vidimo koji su stvarni problemi naših sugrađana, počeo od svih ulica do bukvalno problema naših sugrađana, da nešto probamo da rešavamo. Sigurno ćemo praviti razne akcije i na planu zdravstva i na planu školstva i na planu kulture. Radit ćemo sigurno neke akcije u smislu poljoprivrednih edukacija, raznih dovođenja eksperata koji bi mogli da pomognu našim sugrađanima u svakom slučaju kako i bolje da rešavaju neke svoje probleme. To nam je nekako cilj i mi imamo članove u raznim političkim strankama i bilo bi dobro da i ostali naši sugrađani, pre svega iz Stare Pazove, ali iz cele opštine, pristupe ovom pokretu da bi eto sami napravili bolji život u Staroj Pazovi. Dosadašnji predsednik Goran Jović podneo je ostavku. S obzirom da me čeka angažovanje u Novoj demokratskoj stranci Borisa Tadića, mislim da ne bi bilo korektno da ostanem i predsednik Udruženja građana Pazovački pokret, jer ipak jedna stranka koja deluje na republičkom nivou ne bavi se samo lokalnim temama. Pazovački pokret treba da ostane isključivo na lokalu, isključivo na teritoriji opštine Stara Pazova i da se bavi tim problemima građana, i nisam želeo da svojim angažovanjem u političkoj stranci Borisa Tadića budem balast Pazovačkom pokretu. Na Skupštini Pazovačkog pokreta članovi su razmatrali i usvojili izveštaj o jednogodišnjem radu i finansijski izveštaj. Možemo biti izuzetno zadovoljni pre svega svim onim akcijama koje smo radili i rezultatima koje smo postigli prevashodno na izborima za savjet mesne zajednice Stara Pazova, i ti fantastični rezultati su doveli do toga da naš dr. Miša Filip obnovi mandat na mestu predsednika saveta. Ali nije samo to bitno, bitno je da smo ojačali organizaciju, postavili značajne temelje u ovih godinu dana i da naprosto je sad na novom upravnom odboru i na novom predsedniku da one neke postulate koje smo postavili pre godinu dana, koje možda nismo stigli ovih godinu dana da uradimo, da jednostavno na tim temeljima nastave da razvijaju ovu organizaciju. Usvojene su i izmene statuta, izabrani novi članovi upravnog i nadzornog odbora.